ja sam do sada radio preko 2100 pacijenata koje imaju anksioznosti, strahu. To je stanje, ne daj Bože, ta osoba misli da je bolesno stotine bolesti. Jeste, to je teško. Međutim, to nije to je taj duhovni ili psihički poremećaj. E sada, što ja imam takav uspeh od tih osoba? Ja samo tri osobe nisam uspio da izvučem iz tog stanja od preko 2100 pacijenta. I to možda bi uspio ja i kod njih. Međutim, oni su odustali. Odustali nisu došli. A ove ostale osobe koje dolaze redovno na te masaže i to, nekima je potrebno 6, nekima 15, nekima i po 20 masaža. 20, 25. A koliko često? Koji je razmak? Na primjer, konkretno eto, za tu tegobu, anksioznost, strah, da. Kažeš, imaš veliki uspeh. Vidiš, tih 6 masaža, 3 masaže mora da se dođe na 4 dana. Primjer, radi danas, pa za 4 dana, pa za 4 dana. Da. A onda sledeće 3 masaže mogu i po 7 dana da bude razmak. To je tih 6 masaža koje su glavne. E, posle toga, već naredne, ako bude potrebno, onda pravi se razmak od 21 do 30 dana. Pa onda opet se dolazi na 3 masaže, pa opet razmak 21 do 30 dana, pa opet 3 masaže i tako, dok potpuno ta osoba ne ozdravi. Ali, eto, dragom Bogu hvala, to sam presrećan radi toga što sve te osobe koje su kod mene dolazile, te osobe su se rešile anksioznosti za sva vremena i prestale su da koriste terapiju, da piju lekove i tako dalje. To nije baš ono što bi se reklo za medicinu, ali to je živa istina i stojimo za to. Ne, ali nas to zanima. Nas zanima da budemo zdravi i da kvalitetno živimo. Pre nego što počnemo konkretno da pričamo o tretmanima, o masaži, o tvojoj bioenergiji, volela bi još malo da pričamo o tebi, o dedi. Kako si zapravo to počeo? Pre onog momenta kad si prvi put spustio ruke na nekog čoveka, klijenta, pacijenta. Da. Ne. Može svako da spusti ruke na pacijenta. Zapravo, svaka majka poseduje tu umirujuću energiju. Jer svaka majka kada uzme svoje dete, ona, iako to dete prethodno plače i svaka majka umiri svoje dete. Međutim, šta je stvar? Aj nađi jednog čoveka koji nije ni jednog trenutka trenirao i onda odjedan počne da trči maraton. Taj čovjek neće izdržati ni pola, ili ako naslavi, možda će crknuti na kraj puta i tako dalje. Znači, sve što radimo mora da ima vežbu. Sve što radimo na ovom svijetu mora da postoji vežba. Tako je i u ovome bilo. Bile su velike vežbe, nisam ja mogao tek tako sad krenem sa... Kako su izgledale te vežbe? I koji je moment bio kad si ti shvatio da možeš, ili je li ti deda još uvek tad bio živ da ti kaže, Miki, sad si spreman? Da, to, kada sam učio ovo što me deda da. Učio, tada je deda bio živ. Moj deda je rođen 1898. a umro je 1996. godine. Živo je 98 godina i malte ne do poslednjeg trenutka svog života bio je svestan. I u tom zadnjem trenutku on se pozdravio. Malte ne, zamolio je sve da mu oproste ako je bilo kome šta naneo ljutnju, mada je teško bilo koga naći kome je on napravio neku bol ili tako dalje. Radi toga što je te osobe kojima je dat taj Boži dar, jedan veliki procenat vežbi ide ka tome da stvore sklad duše i tela. To je nešto mnogo, mnogo, mnogo teško. Ali ko to postigne, on je postigao neverovatno veliki uspeh. Recimo, možda bi bilo interesantno
da ispričam još neku stavčicu o ovome, a onda poslije ću se vratiti pa ću ispričati ovo, ima dosta priče tu i tako je interesantno, a sad dio toga posle šta hoćete tako da uradite. Sve hoćemo. Da. Pomenuo sam to malo pre, to rađanje i za taj trenutak smrti. I došao sam do trenutka što taj, ne mogu da se setim kako se zove, ali baš često ga slušam i on perfektno lepo učestvuje i ono postoji ručka i tako dalje. I dosta fino objašnjava, kaže kada duša, kada čovjek umre i onda kaže po tim naučnim ispitivanjima došli smo do saznanja da je čovjek lakši za 23 grama. Znači, toliko je... To Goran Marjanović možda. Bravo, odlično, jeste. Ne mogu da se setim njegovog imena. Gore, baš me taj čovjek oduševljava, mada on toliko priča to kroz nauku, a ja to kroz nauku ne znam, ja znam ovako. Znači, ja znam ovako, bez nauke. On, o svemu šta priča, on to pokaže i na svojim mašinima. Konkretno ima naučno potkovana priča. Da. Thank you.